Mislim da tim je se iskristalisao, možda imaju još jedno dve dileme, ali u naredne ove dve utakmice mi ćemo, da kažem ja i moj stručni štab, i to odlučiti koja će to ekipa, da kažem, istrčati tamo prvo kolo. Opet kažem, momci su dobro radili, a potvrda toga rada mora doći u prvenstvu kad počne borba za bodove. Jedino to merilo je kako smo trenirali i radili.